panelu su Nebojša Jakovljević, istorija ex-ju fudbala iz Subotice, Žarko Gvero Gera, Savez udruženja sećanja na radne akcije Srbije iz Beograda, zatim Milenko Petković, Jugozvuk i još mnogo drugih blogova koji se bave najviše muzikom i Mario Milaković, Jugodom, mogli bismo reći iz sfere dizajna najviše. Dakle, pokušali smo da ovde predstavimo i različite amaterske prakse, da ne bude amaterske, da kažem, ili vaninstitucionalne, da ne bude sve vezano za jedno isto ili slično područje. A u pozadini se vrti jedan slide show koji, eto, takođe predstavlja nešto vezano za ovaj uvod, kratak, koji će poslužiti, dakle, kao neka kontekstualizacija ovoga o čemu će naši gosti govoriti. Mislim, amaterske, zaboravljeno je to pravo značenje reči amater i pomalo, kao da je kod nas zaista nadvladala ona tehnokratija iz 60-ih, pa je vladavina stručnjaka i profesionalaca apsolutno dominantna. Amateri su ljubitelji i bar u dva smisla je amaterizam u ovom smislu značajan. Pre svega, amaterske prakse, sakupljanja, kolekcionarstva su imale i veliki značaj u razvoju uopšte mnogih i velikih svetskih muzeja, amaterske zbirke, amaterski arheolozi, etnolozi, mislim, ljudi koji su zaista prikupljali sve i svašta i kasnije to donirali muzejima. Dakle, to je jedna tradicija koja traje dosta dugo i koja ne bi trebalo da bude i ne bi smela da bude zanemarljiva. Sa druge strane, ovde se radi o Jugoslaviji, o vrlo bliskoj prošlosti, gde gotovo svako može, ako je stariji, da ode kod sebe u podrum, na tavan ili kod nekih svojih rođaka i da nađe nešto od artefakata ili da kroz svoje sećanja ili sećanja nekih svojih prijatelja i poznanika rekonstruiše nekakvu Jugoslaviju. Dakle, u dvostrukom smislu mi smo na neki način oslonjeni na te amaterske vaninstitucionalne prakse u smislu da je tu reč o ljudima koji nisu deo institucija i deo sistema. Njihov posao, radne obaveze nisu da se bave ovim čime se bave, oni to rade u svoje slobodno vreme, rade iz hobija, iz ljubavi, iz raznih sopstvenih motiva. Dakle, to nasleđe Jugoslavije, s obzirom, kažem da se radi o neposrednoj prošlosti, je ogromno, nalazi se na svakom koraku, često je izuzetno monumentalno, kad se šetate Novim Beogradom, to je nasleđe socijalističke Jugoslavije, često je u bezbroj drangulija i sitnica, dakle, ko bi uopšte sve to pregledao, pretražio, ako ne amateri i entuzijasti, jer ništa ne može taj entuzijazam i tu volju koju imaju, da kažem, amateri ili ljubitelji nečega, ljudi zainteresovani za nešto, ništa ne može, da kažem, to zameniti. Kada se govori o ovim, da kažem, sećanjima ili nekim, prvo su to bile nekakve performativne prakse, neka skupljanja, okupljanja, to ovde malo videli smo na nekim slajdovima, ljudi vezano za neka društva sećanja na NOB ili Tita i neke takve strukture preživele, kako se to govorilo, i dakle, bila su neka vrsta tih okupljanja da bi kasnije se pojavili, pogotovo sa razvojem interneta, da kažem, entuzijasti koji su na internetu fokusirali na nekim blogovima ili sajtovima neka svoja interesovanja i tu gradili onda nekakvu, tako da kažemo, divlju strukturu sa svim onim što je njima zanimljivo, što su oni pronašli, i siguran sam da ste svi vi na nekim od tih sajtova bili vrlo često. Međutim, tu ima raznih praksi, ima te saradnje nevladinog sektora, pogotovo levičarskih aktivista sa nekim lokalnim, da kažem, zajednicama. Sada je aktuelno da taj muzej
hudbenika, to se upravo dešava ovih dana, gde je napravljena jedna saradnja umetničko-levičarskog sektora sa, da kažem, bivšim radnicima tog preduzeća. Postoje kod samih gastarbajtera, mi smo to radeći na toj izložbi videli da oni često prave, prikupljaju i prave nekakve u nekoj sobi, u nekoj prostoriji, da kažem, neku vrstu postavke. U raznim preduzećima gde su još opstale nekakve prostorije i nisu renovirane, često se takođe mogu naći nekakvi mali tragovi komemoracije. Dakle, to je jedan, onako čini mi se, dosta širok i neistražen prostor, gde se sve nalaze, gde sve dolazi do tih nekakvih amaterskih sakupljenja, koja su, mislim, dvostruko, da kažem, to su prakse antihegemone. Dok hegemoni diskurs, na primjer, on kao ako negira Jugoslaviju, onda ove prakse, da kažem, kroz te prakse izbija sve ono što je negirano, na primjer. Ali s druge strane i nauka, jel? I naučni diskurs je takođe diskurs gospodara, jer on govori kako treba se sećati, pa baš smo diskutovali tu i juče, da li su te emocije prihvatljive ili ne, pa ta neka lična perspektiva i slično. Dakle, ove prakse su i subverzivne u odnosu na te naučne diskurse. One imaju neku ličnu, vođene su nekim ili ličnim sećanjima ili ličnim fiksacijama. Dakle, tu se onda postavlja pitanje da li istorija zaista, mi kada se bavimo istorijom u muzejima ili kao istoričari, pokušamo da napravimo takvu jednu strukturu koja ima glavu i rep, kao oni sastavi, znači ima početak, razredu i kraj. Istorija nekako treba da nam deluje, da nam da neku sigurnost da smo nešto shvatili i objasnili, a možda je ona potpuno sastavljena od nekakvih tako parčića i nekakvih čudnih događaja i to je možda neka naša samo potreba da u toj haotičnoj strukturi stvarnog života napravimo nešto razumljivo i objašnjivo. To je sad jedno, da kažem, za nas sad i daleko pitanje, ali upravo ove prakse, ljudi koji se bave ovim vidovima prikupljanja, nekakvog tumačenja i nekakvog širenja ovih informacija ili artefakata ili sećanja, oni ne osjećaju tu potrebu i taj pritisak da to kontekstualizuju istorijski, da to objasne na određen način, valjan način i slično. Tako da, to je isto jedna zanimljiva tema za razmišljanje. Muzej Jugoslavije jako često dolaze ljudi koji na neki način imaju neko interesovanje, često nas pitaju za saradnju i mogu da kažem da smo mi, mislim, i koleginice su govorile u prethodnom panelu, da smo mi dosta otvoreni, strpljivi smo, imamo razumevanja, pričamo sa svima, slušamo, dakle, i da kažem, mogu da kažem da i sarađujemo i verovatno ćemo još i više sarađivati. I tu onda dolazi do te veze muzeja i lokalne zajednice, ili lokalnih zajednica, ili raznih interesnih grupa i mislim, prilično je to jedno široko pitanje. Da ne bismo sada previše govorili o tome, mi prelazimo na naše goste. Prvi će govoriti Nebojša Jakovljević, koji se bavio istorijom jugoslovenskog fudbala i to zahvativši baš od jugoslovenske ideje. Mislim, ti si napisao... Slavik početak. Da, napisao si i celu